Međutim, 90% ljudi oko nas nema para da izdvoji za te vitamine skupe ili za taj usisivač skup ili bilo šta drugo. I koliko god sam ja i nalazio mogućnosti u tim poslovima i zaradio velike pare i pomagao mnoge nekako izbore sa svim izazovima lične prodaje, mrežnog marketinga i koliko god da sam u tome svemu gledao nešto pozitivno, nisam mogao da prenebregnem činjenicu da prosječna porodica ne može sebi te stvari da priušti. Poslovna dejatnost naše firme je da udružimo povlašćene potrošače i ostvarimo njihove veze sa firmama, partnerima na obostranu korist. Potrošači bi hteli da kupuju jeftinije, firme, partneri bi hteli da prodaju više robe. Nekako to treba pomiriti, izmiriti i onaj ko nađe način da zadovolji te potrebe će da zaradi puno para i mi smo našli način da to uradimo i mi ljudima kažemo kupujte kao i do sada, ali kod firmi partnera. Mnogi ljudi će da, dok ne razumeju ovaj sistem, daju neke prigovore koji zapravo ne stoje. Mnogi ljudi će da kažu, ja sam se navikao da kupujem tamo i tamo hranu, a tamo i tamo odeću, a tamo i tamo se šišam i kod ovog i onog zubara idem da popravim zube. Međutim, te navike su ti ljudi sticali decenijama i ako vi sada naučite da planirate svoju potrošnju ne na osnovu tih navika, nego na osnovu novih koje ćete da steknete tako što ćete da birate sve ono što trošite do sada među firmama, partnerima, onda možete da ogromne pare uštedite. Kolike su te ogromne pare? Znate, kada vi dobijete negde popust od 5 ili 10%, budete zadovoljni, kod nas možete da vratite 80% svega što svakodnevno koristite i kupujete. Hleba, mleka, usluga, goriva, zubara, lekara, u apotekama što kupujete, nekretnine, firme ako kupuju iz veleprodaja proizvode koje dalje prodaju, mogu i do 80% svega toga što plaćaju dobavljačima da vrate nazad. To je neverovatna stvar. Ja ne znam da li ste ikada pomislili koliko ste para u poslednjih 10, 20, 50 godina potrošili na razne stvari u životu i da li ste pomislili kako biste se sada osjećali da vam neko 80% tih para samo ovako vrati nazad i kaže evo vam nagomili, kupite kuću, stan, auto, odete na letovanje, prosto biste bili šokirani. Ne možete to da uradite unazad, ali vredi da dobro razmislite šta ćete da radite unapred. Svaka firma koja nema viziju i misiju je osuđena na propast. Naša vizija je da osnovimo na zakonit način organizaciju koja će u tržišno orijentisanim državama kao što je naša i okolne udružiti potrošače i prodavce tako da svi nađu u zajedništvu svoje lične interese i naprave korak ka boljem i bogatijem životu. Zato će svi biti ponosni što su uključeni u SCNet udruženje potrošača i sa zadovoljstvom će graditi i jačati SCNet sistem. Ono što sam ja još dodao u ovu viziju našu jeste izvanrednost koju želimo da postignemo u udruživanju potrošača. Naša matična kompanija je za 3 godine u susednoj Mađarskoj 460.000 potrošača udružila i 17.500 firmi i partnera i time napravila rezultat kakav niko nikada nije tamo napravio i postali su najjača MLM firma za samo 3 godine, time pobedivši i najveće svetske firme poput recimo Avona, MV-a i tako dalje. U informacijnom tehnologijama, u planu nagrađivanja, izvanrednost, u kvalitetu trgovačke mreže, u edukaciji ljudi i tako dalje. Jednom rečju, kada mi to zacrtamo sebi kao viziju i misiju, onda ćemo to i da uradimo i imamo i kapacitet za to. Naša firma je krenula nekako iz Mađarske pre 3 godine u praksi, pre 6 godina u pripremi i sad nekako, zahvaljujući poslednjim razvojima događaje, mi imamo priliku da iz Beograda osvajamo celu Evropu, a kasnije i ceo svet. Koliki je to potencijal, razmislite, naš kolega Fratić Dragan stalno kaže da samo južno od Srbije na Balkanu ima 70 miliona ljudi i ako 5% stanovništva u naredne 3 godine ubacimo u udruženje potrošača, to je 3,5 miliona potrošača, to je neviđen potencijal. Naš slogan je obogatite se od svoje potrošnje i to je malo ovako kontraproduktivno kao kada kažemo za neku kontradiktorno kao kada kažemo za neku osobu da je kontradiktorna osoba zato što je mršava, debela u isto vreme, šalu na stranu.
vidjet ćete kako je to moguće uraditi, ali ovo je zaista genijalna ideja, jer nemate plaćanja za uključenje, nemate nikakvih mesečnih troškova ni obaveza da biste mogli da uživate u popustima, nemate članarinu, nemate obaveznu kupovinu, nemate obavezujućih obuka i seminara, nemate šefa, nemate rizika, a pri tome imate popuste prilikom kupovine, imate dodatne prihode i imate priznanja, što je vrlo važno za mnoge ljude. Sad sam pritisnuo nešto što nisam trebao da pritisnem, tako da ću da se vratim nazad, samo kad bih znao još tačno koji je slajd bio, to bi bilo super, ali ako nisam potrefio baš pravi, ja ću malo da idem napred-nazad, da malo sam podbacio u proceni. Tako da znate da ono što treba još da naglasimo jeste da kada kažemo da ćete sve da kupujete kod firmi partnera, onda zaista mislimo na sve. Mislimo i na onu svakodnevnu kupovinu u dućanima najbližim, to je takozvana roba široke potrošnje. Recimo u Mađarskoj od onih 17.500 firmi partnera, preko 5.200 firmi su bili ti dućani i razni lanci prodavnica gde kupujete robu široke potrošnje, a naravno tu će biti i ostalih. Uvek samo 10 do 15% firmi primamo iz određenog segmenta na određenoj geografskoj lokaciji. Tako da znate da je to i konkurentska prednost za te firme koje požure da se sa nama udruže, tako da i pre nego što smo pripremili materijale za firme partnere, ogroman je pritisak na nas da ih već primimo i već mole i već jure i kad će ugovori i tako dalje. Sutra imamo prvu obuku za ugovarače, odnosno izvednja se preko sutra, u nedelju u Novom Sadu, u Železničkoj 12, od 13 časova počinje. Uglavnom znaju ljudi koji su uslovi za to i gde treba da se jave, da bi došli na tu prvu obuku i počinjemo da ugovaramo sa firmama partnerima. Ali treba da znate da ćemo uskoro sve apsolutno potrebe što imamo zadovoljavati kod firmi partnera. Kako sve to funkcioniše? Recimo da ste ovaj Čačagliša, vi ili ja ili bilo ko od nas, FP je firma partner i recimo da kupujemo jedan od onih skupih plazma digitalnih televizora za 75.000 dinara, plaćamo 100% cene na kasi, ništa ne dobijemo popusta odmah i recimo da smo s tom firmom partnerom ugovorili popust od 10%, što je uobičajeni popust koji može da se dobije uglavnom u maloprodaji i naša kompanija SC.net uzima 1% te ukupne kupovine za svoje troškove, a 1% vraća vama na račun i onda u određenim vremenskim intervalima skidate te pare na vaš bankovni račun i trošite dalje. Ono što je lepo jeste da nagrađujemo one ljude koji su nas doveli u posao, 0,5% direktnom našem instruktoru, pa 0,5% njegovom instruktoru i tako 4 visine, ili to možemo i da kažemo drugačije. Ljudi koje vi dovedete u ovaj posao i preporučite ih i upišete na svoj kod, to je vaša prva linija vaših poznanika, imat ćete 0,5% od njihovih potrošnji, sve što kupuju kod firmi partnera. Oni koga uključe, to je vaša druga linija u mreži, od njih imate takođe 0,5% i tako 4 dubine u mreži, sve što troše vaši poznanici i njihovi poznanici i njihovih poznanika poznanici i njihovih poznanika poznanici, tako da 4 dubine vi imate od sve te potrošnje 0,5%. To može jako lepo da naraste i to je jedna revolucionarna stvar po kojoj smo jači od svih sličnih kompanija i naš kolega Fratis Dragan, da ga opet citiram, kaže da ćemo ih počistiti sa tržišta kao metlom.